Eparhija Budinjansko-Nikšićka na čelu sa njegovim preosveštenstvom vladikom Joanikijem i kompanija Mona ustanovili su na dan Svetog Vasilija Ostroškog 12. maja 2007. godine prestižnu književnu nagradu iz Iskra Njegoševa. Nagrada nosi prvobitni naziv Njegoševogorskog vijenca vladike vladara Crne Gore, najvećeg srpskog pesnika, filozofa slobode, heroizma, uma, reda i poretka stvari u vasioni, čoveka i njegove duše. Nagrada iz Iskra Njegoševa dodeljuje se svake druge godine za najbolju knjigu sabrana ili odabrana dela i za životno delo autora nastalo na srpskom jeziku bez obzira na teritoriju gde je nastalo. U skladu sa pravilnikom o dodeli nagrade septembra 2007. godine imenovan je žiri za dodelu nagrade u sastavu dr. Jovan Delić, predsednik, dr. Ranko Popović, dr. Ivan Negrišorec, dr. Dragan Hamović i Milutin Mićović, književnik. Uoči Savindana 2008. godine žiri je doneo odluku da se prva iz Iskra Njegoševa dodeli uglednom srpskom pesniku Miodragu Pavloviću za dela Život u jaruzi, Rajske izreke i Besovski vrtlozi, kao i za sveukupno stvaralaštvo. Nagrada koju čine povelje i plaketa rad akademskog vajara Ljubiše Mančića i novčani iznos svečano je uručena prvom laureatu 8. maja 2008. godine na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Pesnik koji ljubomorno čuva i neguje bogatstvo srpskog jezika Rajko Petrov Nogo, dobitnik je druge po redu iz Iskre Njegoševe za knjigu Netikaj ume, kao i za sveukupno stvaralaštvo. Laureatu je nagrada svečano uručena 12. maja 2010. godine u hramu Svetog Vasilija Ostroškog u Nikšiću. Žiri je 24. januara 2012. godine doneo odluku da se treća iz Iskra Njegoševa dodeli arhijepiskopu cetinskom, mitropolitu crnogorsko-primorskom, gospodinu Afilohiju Radoviću, teologu, besedniku i eseisti, za izabrana dela koja su u izdanju Svetigore sa Cetinja objavljena tokom 2009., 2010. i 2011. godine. Svečanost proglašenja upriličena na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu u prisustvu njegove svetosti i patrijarha srpskog gospodina Irine, crkvenih velikodostojnika, kao i brojnih visokih zvanica iz kulturnog i javnog života prestonice. Svečanost dodele nagrade upriličena na Duhovnoj akademiji Uči dana Svetog Vasilija Ostroškog u Nikšiću 11. maja 2012. godine u prisustvu brojnih crkvenih velikodostojnika Srpske pravoslavne crkve, istaknutih državnika, kao i brojnih drugih kulturnih poslanika. Na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu, u prisustvu velikog broja istaknutih zvanica iz kulturnog i javnog života, 23. januara 2014. godine, proglašen je četvrti dobitnik prestižne književne nagrade iz Iskra Njegoševa, akademik Milovan Danojlić. Žiri u sastavu profesor dr. Ivan Delić, predsednik, profesor dr. Ivan Negrišorac, Milutin Mićović, književnik, profesor dr. Ranko Popović i dr. Dragan Hamović, odlučio da iz Iskru Njegoševu za 2014. godinu dodeli gospodinu Milovanu Danojliću, pesniku, pripovedaču, eseisti i prevodiocu za celokupni književni rad. Književna nagrada iz Iskra Njegoševa svečano je uručena uoči dana Svetog Vasilija Ostroškog 11. maja u Nikšiću, četvrtom dobitniku, akademiku Milovanu Danojliću. Uzvišenom skupu svojim blagoslovom pozdravio je domaćin episkop Budimljansko-Nikšićke Joanikije. Predsednik žirija, profesor dr. Jovan Delić, je gospodinu Danojliću uručio plaketu rada akademskog umetnika Ljubiše Mančića, a generalni direktor i vlasnik kompanije Mona, Đorđe Momirović, uručio novčani iznos nagrade. Iz Iskru Njegoševu za 2015-2016. godinu dobio je akademik Ljubomir Simović za celokupan književni rad. U obrazloženju žirije navedeno je da je Ljubomir Simović i kao dramski pisac i kao lirski pesnik u vrhu, ne samo savremenog srpskog pesništva, a po međunarodnoj afirmaciji, naročito po planetarnom uspehu svojih drama, stekao svetsko ime i glas. Nagrada je Ljubomiru Simoviću svečano uručena 17. maja 2016. godine u Srpskoj akademiji nauke umetnosti uz prisustvo velikog broja visokih zvanica. Narodno pozorište u Beogradu još jednom je bilo mesto proglašenja dobitnika prestižne nagrade iz Iskra Njegoševa, i to za 2016-2017. godinu. Nagrada je dodeljena pesniku iz Podgorice Ranku Jovoviću, koji na srpskom jeziku stvara preko 50 godina, i to za celokupno književno delo, a povodom knjige Suze Marka Miljanova. Nagrada će svečano biti uručena o danima Svetog Vasilija Ostroškog 12. maja 2018. godine u Nikšiću. Još niko nije pogrešio ko je dodeljivao Njegoševu nagradu, pa to sigurno nije ni Mona.
nema ništa prirodnije nego da ta nagrada postoji i također nema ništa prirodnije nego kada je prestala da postoji, da je neko osnuje i da to bude vaša kuća. Čestitam. Kako sam ja shvatio, ovo je reanimacija Njegoševe nagrade. U stvari, uspostavljanje kontinuiteta tog velikog priznanja najvećim srpskim pesnicima. Čestitam onome ko se setio, čestitam oni koja će biti darodavac i na neki način i pokrovitelj nagrade, kako sam shvatio, čestitam vladiki koji je dao ideju da se nagrada obnovi. A kao pisac i kao skeptik moram da kažem da smo dobili još jednu kosku koja pada među zveri literarne srpske, oko koje će biti velike borbe. Ali naravno sve na polzu naroda i u čast Njegoša. Kad je već prestala da postoji Njegoševa, a nije se slučajno ugasila, onda je njegovo prvosveštenstvo, vladika Budimljansko-Nikšićki, gospodin Jovan Nikije, sasvim dobro osjetio da bi drugo ime, a možda i prvo za tu nagradu Izvi iskra Njegoševa, mogla obnoviti ono što jedino obnoviti može Njegoš i mi sa njim na usnama. Pa čujte, neko ko je rođen u Crnoj Gori, ko govori srpskim jezikom, kad sama pomen Njegoša je nešto veliko. Posebno mi je drago što se to dešava sad u ovom vremenu u Beogradu i što je modna kuća Mona stala ispred toga kao donator. Ona, u stvari, modna kuća uvijek podržava ovakve projekte i to je razlog više. Ja kao izdavač i neko ko se bavi ovim poslom, svakako da sam oduševljen ovim i to je razlog da se i moja kuća, izdavačka kuća Interpres, na neki način skromno, ali pridružuje ovoj nagradi. U istinu, sad pri Matici Srpskoj je osnovan odbor za Njegoša, što je isto tako jedan izuzetno prirodan postupak, tako da ovo što ste uradili smatram prosto organskim sastavnim delom te velike zaštite, kao što je nas Njegoš sačuvao i zaštitio, mislim da je došlo vreme da i mi sačuvamo i zaštitimo Njegoša. I hvala vam zbog toga. Pa svaka nagrada koja nosi u svom imenu ime velikog pisca je samim tim obezbedila i obezbeđuje svoju budućnost. Naravno, ostatak zavisi i od onoga ko dodeljuje i od dobitnika, ali Njegoševa nagrada i sa njegovim imenom je svakako vrlo značajna i značajna je da dodeljuje na ovakva kuća. To je bio i prvi naslov Gorskog vijenca, Izvi iskra. I to je srećno nađeno ime i za ovu nagradu i nađen je zaista i prvi pesnik koji tu nagradu zaslužuje i ovo se sve pretvorilo u jedan istinski simpozijum o njegovoj poeziji i ovoj celoj nagradi. Opšte je mjesto da su članovi žirija nagrade Izvi iskra Njegoševa gađali u sridu. A šta to znači? Kada je u pitanju integrativnost srpske književne, duhovne, religiozne i pjesničke misli, Miodrag Pavlović je zaista stub. I koliko njegova poezija, toliko i njegovi eseji, a naročito njegova antologija koja je prvi put napravila kontinuitete od Svetoga Save do danas, okupljala nas je i uspravljala u tom stubu sjećanja, kako je ovdje već bilo i govoreno, i približavala ili opominjala vrhuncima koji su nas oktroisali, dakle onoj pantokratorskoj strogosti onoga koji nas sviju gleda, makar i sa oskrnavljenog lovčina. Pa sjajno je što je izabran čovjek koji je zaista vredan svake pažnje, već je skoro 60 godina od prvih pesama. Čak sam mislio da se knjiga zvala 87 pesama ili tako nešto, bila je tako neobičnog naslova za ono doba u socrealizmu.
dobro je što se Mona dosetila da jedna moćna modna kuća može da se bavi estetikom u svim pravcima, ne samo u jednom pravcu, ne samo da odeva ili oblači ljude, nego da iz svog fonda osnuje jednu nagradu koja je vredna pažnje, ne zbog, samo zbog imena, nego zbog toga što su književne nagrade sada ili retkost ili su usitnjene i nemaju dovoljno publiciteta. Ja želim da Mona naravno održi ovu tradiciju i ona će je održati, a drago mi je što je izabran pravi čovjek za prvog dobitnika. Obično kažu da je žiri imao težak posao, ja mislim da je žiri ovoga puta imao vrlo lak posao, gotovo da nije morao ni da razmišlja mnogo, jer prirodno, ako hoćemo, ta nagrada pripada Miodragu Pavloviću. I po njegovom delu, a i po njegovom integralno, po njegovoj integralnoj ličnosti koja danas svima nama svetli na neki način, kao što je nam je Njegoš svetleo dok smo mlađi bili i dok smo ulazili u ovu literarnu avanturu. Po svim parametrima, po svim merilima, mereno merilima, ova nagrada je na pravi način otišla u prave ruke. Miodrag Pavlović je evropski intelektualac, evropski pesnik, srpski pesnik. Njegoš je pisac nad piscima, pesnik nad pesnicima, on je pamćenje koje traje i koje će trajati. A mi, okupljeni oko srpskog jezika, oko srpske reči, treba da imamo uvek na umu duhovnu vertikalu, Njegoševsku, Laze Kostićevsku, Vuka Karadžića, Dositeja. To su one paradigme prošlosti, večno žive, koje traju danas za budućnost. Miodrag Pavlović je veliki srpski pesnik i on može da ponese i s ponosom da nosi ovu, nadam se, u budućnosti i najveću srpsku pesničku nagradu. A Moni čestitam, jer nije zaboravila nešto što zove dobrotvorstvo u kulturi, jer nije zaboravila da deli sudbinu svoga naroda. Pa i očekivala sam da nas Njegošev duh poveže, ali ovako svečanu i uzvišenu atmosferu zaista nisam. Znala sam da je Mija najveći, ali da su svi to znali kao i ja, ipak nisam dovoljno znala. Zato sam srećna što mi je Pavlović prvi dobitnik Njegoševe nagrade iz Viskra Njegoševa, ustanovljena od strane eparhije Budimensko-Nikšićke, čije je Mona donator. Najljepši izraz duha je poezija. Ono što je ovom prilikom važno reći, Pavlovićeva poezija je produhovljena i prosvjetljena. U njoj ima svega onoga što pripada čoveku, ali je sve oplemenjeno duhom i svjetlošću. Nema ništa prirodnije nego da se dodeljuje Njegoševa nagrada i da se nadamo da će uvek biti pesnika koji tu nagradu zaslužuje. Baš u vreme kad se govori o kraju poezije, o pesnicima koji su otpevali svoje, da se uvek pokaže da ono što je trajno ostaje trajno, a ono što je efemerno odlazi na svoje mesto. Što više, to bolje. I dobro je što su nekako počele češće i što je Nada Momirović inicijator ovako jedne prestižne nagrade, baš prave onako. I u prave ruke. Šta ćete bolje nego da nagradimo ovako jednog od najvećih srpskih pesnika, Pavlovića? Ne samo naša duhovnost,
nego celokupan život našeg naroda pao suviše nisko. Nekoga mora podići. Književnost je jedna od onih oblasti ljudske duhovnosti koja bi mogla u tome da jako mnogo pomogne. A ljudi poput Miodraga Pavlovića nesumnjivo su među prvima. Sve što je valjalo reći o pesniku, rečeno je. Sve što je valjalo čuti, čuli smo i izgleda zaista svečano, reprezentativno i utiče, naravno, budući da vidim ko je sve bio na ovoj predstavi, na ovoj proslavi, proširit će se vez da je to uspešno, a to je važno ja. Veoma je ovo sve lepo i posebno sam radosna što sam došla danas da prisustvujem ovako jednom lepom trenutku i naročito cenim to što modna kuća Mona toliko mnogo učestvuje u svim ovim događajima i pomaže umetnike. Divim se mnogu i svemu što je ovde rečeno i mislim da je veoma, veoma lepo sve to. Ja mislim da je nagradu dobio veliki pesnik zasluženo i ne samo zasluženo, nego obavezuje i buduće koje primaju tu nagradu da budu ravni i Rajku Nogu. Ja sam dobio Njegoševu nagradu koju sam poklonio graditeljima Njegoševe kapele. A mislim da su danas nagrade skromne za težak rad i težak život pisaca. Mislim da je u mome veku danas najteže piscima i da je došlo vreme kada njima doista teško živeti. Te nagrade malo mogu da njihovu nemaštinu i teškoće malo da ublaže. I hvala onima koji ih se sećaju da ih tako nagrade, makar i skromno, ali ih nagrade. Našla se iza Rajka kapa, a Rajko Petrov je zaslužio na kraju da postane i Petrović. Podrazumeva se da ako jedna nagrada treba da postoji, ima opravdanje da postoji, to je Njegoševa nagrada. Vaša poruka mladim piscima koji tek počinje i koji treba da slede, pa i vaš put? Eto, da znaju da su svi počeli kao oni i da one koji imaju sreće čeka ta nagrada. Mislim da je izbor na ovogodišnjeg dobitnika Njegoševe nagrade zaista sjajan, jer Rajko Petrov Nogo je jedna pesnička veličina i jedan čovek koji se nije nikada previše eksponirao, ali kao prava vrednost traje već godinama i da je sjajno jedan onako pravi čovek, patriota, Srbin. Eto, dobio je, jako mi je drago zbog toga. Po vašem mišljenju, kakav je značaj ovakvih nagrada uopšte za razvoj književnosti u Srbiji? Veliki je značaj jer ovakve nagrade potenciraju prave vrednosti i nekako dolazi do izražaja zaista, zaista dobra književna dela i mislim da je to sve stvarno za svaku pohvalu. Veoma sam srećna što je ovu nagradu dobio Rajko Nogo i sudeći po onome, ja nisam imala prilike još da čitam tu knjigu, ali sudeći po onome što smo čuli od onih koji su obrazložili razlog da baš on tu nagradu dobije, bilo je zaista jako mnogo razloga za to. I pesme koje smo čuli i od Rajka i od Nebojše Dugalića su naravno učinile da mi svi ovde budemo radosni zbog ovog događaja. Naravno, mnogo treba da se zahvalimo gospođi Nadi Momirović, koja se uvek nađe tamo gde je najpotrebnije da promoviše neke prave vrednosti. Pa, mislim da je nagrada dospela u prave ruke onom koje
zaslužuje i koji je, kao što je i sam rekao, doista neka iskra iz Isvi iskre Njegoševe. Nagrade su ne samo u Srbiji, kod Srba uvek dobro došle. I onako, pogotovo kad dospevaju ruke pesnika od tog prezrenog naroda u ovakvim vremenima, mogu slobodno da kažem. Posle završene objave nagrada, kao da smo onako umili dušu, toliko je bilo lepo i toliko nas odvoji od svega onoga što nas čini tužnim i nesrećnim u ovim vremenima. Mislim da je divno što je ustanovljena ova nagrada, da veliki Njegoš, veliki Vasilije zaslužuju da iskre, a Bogu hvala, ovo vreme ima puno njihovih iskri, tako da je došlo u prave ruke. U ovom času Izvi iskra Njegoševa nije mogla dopasti časnije ruke, niti je bilo ko mogao biti tu izabran ko bi se merio svojim delom sa delom visokopreosvećenog mitropolita Amfilohija. To delo je u nastajanju, ali ono što je do sada objavljeno, ono što smo pratili za ovih minulih četiri decenije, doista teško je izgovoriti bilo koju reč koja bi, bilo kakav atribut koji bi mogao u celosti da pokrije suštinu tog dela. Mislim da je ono što je danas kazano na pozornici i samo obrazloženje, nego i sva trojica članova žirija je jedno osvetljenje sa tri različite strane doprinelo da oni koji nisu čitali u nekoliko pojme vrednost toga dela. Naravno, nagrada Izvi iskra će samo osvetliti, onako kao što je na kraju zaključio i mitropolit, osvetliti to delo na poseban način, a ja se nadam da će i njegova ruka koju on piše na kraju prosijati sa onih pet plamenova poput onog starca u pustini koga je spomenuo mitropolit Amfilohije. Pa događaj imao neke stvarno, pored toga što je svečanost, imao i neku lepu uzvišenost, to se vidjelo neka onako duhovljena jedna svečanost, a pogotovo što je svojim prisustvom to ovde i patrijarh, njegova svetost patrijarh je bio, a pogotovo nadahnutim rečima, a pre svega i dobitnika i laureatove nagrade Amfilohija Radovića. Zaista uzbudljivo, lepo, jedna svečanost duha, onako osjećamo se i ne samo svečano, nego i lepo i oduhovljeno i uzvišeno i eto tako. Nekako je sa nagrađivanjem mitropolita Amfilohija i sama nagrada na dobitku. Nagrađena je Izvi iskra Njegoševa nagradom mitropolitu Amfilohiju Radoviću. Proširen je dosadašnji njen koncept. Nagrada je dodeljivana gotovo isključivo pesnicima. A Njegoš nije samo pesnik, a onaj ko pokriva sve čime se Njegoš bavio i proslavio, u naše vreme najviše to mitropolit Amfilohije. Pa nagrada se vratila kući. To bi bilo najkraće prema tome. Ja sam malo pre tako i čestito mitropolitu. Bila divna prigoda, izuzetno nadahnuti besednici. Zadivio me dobitnik tim povezivanjem Viljama Blejka i Njegoša. Toga se, mislim, do sada niko nije setio. Tako da neke od današnjih, to jest večerašnjih beseda bi mogle da budu vrhunski eseji. Pogotovo tekst profesora Delić je naravno
tek samog Ljubomira Simovića. Muzički program je bio divan. Nadio sam se koliko, recimo, ova pesma iz filma Boj na Kosovu, koliko je ušla u narod. I tek sam danas shvatio da je to zapravo Simovićeva pesma. I ovaj... To su veliki umetnici. Kada pomislite od njihovih stihova da su narodni iz drevne prošlosti, to se desilo i velikom pesniku Ljubomiru Simoviću. Rešena zamišljačilna ceremonija. Вот, услышали много очень умных выступлений. То есть был вельми занимлива церемония, на самом деле мы слышали вельми занимливые беседы. Вот, и все очень торжественно, красиво, ну, как бы отвечало назначению. Све било свечено, то и отговарало наменски, относно теме церемонии, то есть смешной манифестации. Поэтому я думаю, что это очень хорошо, потому что это в какой-то степени, ну, как бы, людям дает почувствовать свою значимость, свою величину, свое величие, да, вот, и вот в этом зале мы это увидели, как приятно награжденному и как приятно людям услышать прекрасные стихи, выступления и письма. To je veoma zanimljivo, pošto ova manifestacija inače je dobra, pošto daje mogućnost svim ljudima, svim dobitnicama nagrada, da osete, odnosno, taj svoj značaj, svoj položaj, svoje dostojanstvo inače, i ta mogućnost, mislim, to inače veoma dobro, pošto mi smo inače osetili kako za njih je drago da dobiju, da budu dobitnici ovih nagrada. Mi smo to osetili zapravo na ovim njihovim besedama, na njihovim razgovorima i mislim da je to dobra ceremonija inače. Kompanija Mona i eparhija Budimljansko-Nikšićka napravili su pravi veliki kulturni gest kada su osnovali nagradu Izvi Iskra Njegoševa, pošto je Njegoševa nagrada koja je pre toga dodeljivana ukinuta. Tako su naši najznačajniji pesnici ovenčani ovom nagradom, a bili su sve bolji od boljega koji su tu nagradu zaista zaslužili, tako da su ne samo nagrađeni Njegoševom nagradom, nego su svojim delom nagradili i Njegoša. Jednostavno, Ljubo Simović govori da nemam ja šta ni da uzem ni da dodam, ja sam došao da uživam u njegovim rečima, u njegovim stihovima. On jeste jedan od prinčeva naše poezije i to ne u ovom sadašnjem presrečnom trenutku, nego uopšte. Ja imam malu privilegiju da sam kroz neke okolnosti upoznao njega i kao čoveka, ta neka potpuno stara, patrijarhalna varijanta i poštenja i promišljenosti, ali istovremeno i samosvojenosti. Ga čini, rekao bih, relativno i za mene neočekivan i na ovim, u ovim vremenima i na ovim prostorima kao jedna ličnost koja na neki način govori sama sobom i hrabri zapravo da ipak postoje neki skriveni pokreti otpora svemu što neljudsko donosi i civilizacije i vreme. Ljubo Simović je, da ga definišem u dve reči, Ljubo Simović. Jako sam srećan što sam bio na ovoj divnoj večeri i što sam čuo tako divne stvari, prevashodno od dobitnika nagrade, od Ljubomira Simovića, ali svih koji su večeras govorili. I mislim da je nagrada došla u prave ruke, ali ono što smo večeras čuli je bilo pravo osvježenje i sjećanje na Njegoševe stihove, ali i stihovi Ljubomira Simovića su melem za dušu, ali i onako inspirativno da dalje nastavimo da se borimo i da živimo. Mnogo, da. Nisam prvi put na ceremoniji, da. Ali vidim posle 4-5 godina. Mladić sam bio pre 4 godine, da. I tako i za poem, da, koji je prelijep, vrlo dubok,
gradski između pisa, pisnika Rusije, Srbije, Crna Gora. I to je neka dubinska veza koja je prirodna, da? Neko može da to traži da to promeni, nije moguće, zato što to je duboko u narodu, u narodima, da? Tako je, mislim, dobra tradicija ova nagrada i dobre su laureate. Svake godine vidim kako su dobre ljudi koji su zasluženi, koji su veliki ljudi svog doba, da? Tako mislim, to je dobra tradicija, koliko budemo ovde, budemo ovog sa vama. Ja sam izuzetno zadovoljan sa radom žirija. Ja se nadam da i suosnivač kompanija Mona bili ovo moje osjećanje, što do sada je književna nagrada zaista dodeljivana izuzetnim srpskim pisima. Evo, ovo je dakle šesti put kako se dodeljuje, ovog puta poznati naš pjesnik, koga pamtimo većina ovdje koji su danas iz našeg djetinjstva, je dobio ovu prestižnu književnu nagradu. To su sve originalni, veliki srpski pjesnici, a Ranko Jovović svakako odlikuje se svojom originalnošću, ali i svojom sposobnošću da se osjeća sa ljudskim patnjama, sa ljudskim tragedijama i kao takav čovjek sa osjećaja dubok, on je svakako na svoj način svjedočio i svoju pravoslavnu vjeru i po svemu, i svojim djelom, ali i svojim životom, on je Njegošev, Njegoševog duha, Njegošev Crnogorac i Njegošev Srbin. Dobitnik, prava nagrada, pravo mesto, prave reči, pravda, da je jedan čovjek koji junački živi danas u Crnoj Gori, piše i govori to što govori, ipak je doživao da mu se vode priznanje za to. I da pravda triumfuje bar u tom slučaju, pa se nadamo da će i ona velika i prava da usledi.